Udruženje građana Novi Sad sa prijateljima iz udruženja Sportissimo Pipe u petak organizuje drugu po redu dečiju manifestaciju, uskršnje takmičenje između dve vatre. Akcija naravno ima i humanitarni karakter. Više o svemu tome čućemo od predsjednika udruženja građana Novi Sad, Gorana Bešanskog, i predsjednice udruženja Čepom do osmeha, Vanje Petković. Dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro i vama. Dobro jutro. Gorane, krenut ćemo od vas. Znamo i da je i za vas i za udruženja dosta brojnih akcija. Šta biste to posebno izdvojili i šta je ono na šta ste, da kažem, posebno ponosni? Pa udruženje, ajde da kažem, moje, naše, u suštini svojih drugara i drugarica koji su u mom timu, imamo zajednički cilj da pomažemo deci. Nas, ba kažem, bilo koji način, da je to humanitno, da je pomaganje zbog neke operacije, bolesti, da li zbog radosti, igre, druženja, odlazaka u neke druge gradove i države. Prosto smo se fokusirali samo na decu, jer je, mislim da je tu najveća radost, jer svi mi znamo kako smo uživali kad smo bili mali, koliko nam je sve bilo interesantno i šta nam je sve bilo potrebno. A s obzirom da je sad malo vreme zavladalo, da je zavladao, ja kažem, kompjuterski svet i prosto su se deca odvojila i, ajde kažem, me razišla u smislu da se ne druže više, ne izlaze napolje, ono si provode vreme maltene na kompjuterima, igricama. S jedne strane, kažem, poštujem, to je možda neki novi svet, ali treba opet deca se druže i zbog zdravlja i da ne sede non stop ono za kompjuterima. A koju biste akciju posebno izdvojili? Šta ono što je prosto obeležilo vaš rad? Mislim, ima dosta toga. Pa ima dosta akcije. Ono, ne mogu kažem nešto šta je najbolje. S jedne strane mi je lepa stvar što se desilo, što smo doveli, eto, po drugi put decu s Kosova, da vide da nisu sama, s obzirom da žive na jugu Kosova, to je opština Štrbce, koja je između ostalo jedna od najugroženijih srpskih opština, jer su okružena se sa albanskim mestima i to je neka moja radost zbog čega smo uspeli da ih dovedemo prvi put 30, a sad drugi put 40 dece. Nadam se ćemo povećavati i sljedeće godine više, ali velika je to organizacija, velika je to projekat i stvarno treba dosta ljudi da je uključeno. A s druge strane mi je lepa stavka i nešto što meni prija kad uspemo da usrećemo neko dete u nekom pomagalu, u nekoj pomoći ili tako neku ugroženu porodicu koja je zbog nekih elementarnih nepogoda ostala u takvom stanju. Tako da to je neki u stvari osjećaj koji smo svi ispunjeni iz mog udruženja. Zato i u suštini postojimo i pomažemo koliko možemo. Mi smo mali, ali radili smo baš dosta stvari za godinu dana. Koliko postojimo, neke udruženja nisu ni za 10 godina toliko radile. Ali kažem, ne idemo u tom stilu takmičenja, ali prosto svi moramo da radimo i da pomažemo nekom kome je pomoć potrebna. Zaista dolazak dece sa Kosova i Metohije u Novi Sad je izazvalo burne reakcije, prosto veliki odjek, pozitivan naravno. Da li imate neku sličnu akciju možda? Pa jesno, naravno, to je najdana je trajao taj boravak njihov, to je bukvalno bruja, mogu iskreno kažem, ceo grad i od dece i od medija i svega. Kako su reagovala deca, mala digresija? Pa to, ja mislim da tu nema neke reakcije. Ne mogu da kažem ni za sebe reakciju koliko ta sreća i te suze koje naša deca domaćine, tako i gosti koji dođu, pokažu, to je nešto što ne može niko ni jedno dete da prepriča. Naravno da su oni puni utisaka i mi im 7 dana organizujemo prosto da samo treba da se probude i uveče da legnu da spavaju, sve ostalo je naše. I prosto su to oni zadovoljni. Koliko su oni bili, ja mislim, tada u toj nekoj sreći i iščekivanju gde dolaze u Novi Sad. Toko i mi sad, evo, organizovali smo se da ćemo voditi decu našu iz Novog Sada. To će se prvi put desiti u Novom Sadu, da deca iz Novog Sada, učenici dve osnovne škole, odlaze na Kosovo i Metohiju, sad trenutno u opštinu Štrbce. Tako da za 19. maja smo se spremili, organizovali, čekamo samo taj dan i da krenemo. I mislim da će to biti meni i deci i cijeloj organizaciji, pa i tim roditeljima dece, veliko jako iskustvo, jer opet napominjem, nikad se to do sad još nije desilo, tako da ćemo mi probiti led. Da, zaista, zaista lepo. E, znači, što se tiče ove same manifestacije u petak, šta ćete ono osjećanje imati priliku da vide, prosto malo da nam približite? Pa mi smo prošle godine prvi put organizovali Sportissimo Pipe, drugar moj Nenad Radonić i ja smo organizovali to i između dve vatre i farbanje jaja i to se toliko napravi odjek na detelinari jer smo animirali osnovnu školu u Svetozar Marković Toza i Dositej Obradović gdje su klinici naravno sa oduševljenjem prihvatili taj naš poziv i gdje na tom danu je bilo preko 150 deca učesnika. Baš napominjem učesnika jer je bilo mnogo i deca i roditelja.
I eto, ove godine smo naravno nastavili tu istu akciju, s obzirom da je to sutra veliki petak, da roditelji, ajde kažem, najviše mame, ne verujem da tate farbaju jaja, i da deca ne idu u školu, nemaju treninge, i onda smo prosto hteli da ih nekako izvedemo i pokažemo u suštini neku staru igru koja je sad zaboravljena, to jeste to između dve vatre, da izađu, da se takmiču, u suštini dosete na neki sportski duh i poraz i pobedu, s obzirom sam ja sportista, onda guramo nekako, jer mislim da je sport stvarno jedan od najvećeg zdravlja za svako dete, bez obzira kojim se sportom bavio. Tako da, eto, drugi put zaredom ćemo organizovati, s tim što ćemo sada uz pomoć udruženja Čepom do osmeha organizovati i pravljenje mozaika od plastičnih čepova, što ja mislim da će se Vanja složiti, da moramo da napravimo. Slovenci su 2012. godine napravili jednu veliku sliku od plastičnih čepova. Mislim da je bilo preko pola tone čepova. S obzirom smo mi sportisti, moramo to da nadmašimo. Tačno, da čujemo što i Vanja ima da kaže o tome. Dakle, akcija ima i humanitarni karakter, odnosno manifestacija. Da, eto, imamo čast da ćemo biti deo sportske manifestacije, s obzirom da mi se bavimo humanitarno-ekološkim radom. Znači, naše udruženje Čepom do osmeha je osnovano pre 3 godine. Suština jeste ekologija, zaštita životne sredine. S obzirom kao diplomirani ekolog da je meni to bitno. Bitno mi je da se deca od malih noga edukuju od zaštite životne sredine. A isto tako da to ima neki lepi krajnji rezultat, a to je pomoć deci. Mi smo se u našem udruženju fokusirali na decu sa bilo kakvom smetnjom u razvoju. Uglavnom je to bila do sad cerebralna paraliza, ali mogu da konkurišu i roditelji koji imaju decu sa bilo kakvom smetnjom u razvoju. Decu biramo preko konkursa uglavnom. Kakav je odziv građana? Odziv građana je dobar. Akcija je zaživjela na nivou cele Srbije, na što smo mi dosta ponosni. Imamo u svim većim gradovima naše koordinatore sa kojima se redovno čujemo. Čepovi pristižu u sve većim količinama. Pomogli smo do sada 9 dece. Sada idemo za Davida Vanevskog iz Jabuke. Znači, deca su iz cele Srbije, nisu samo iz Novog Sada. S obzirom da smo mi udruženje iz Novog Sada na nivou cele Srbije, može da bude dete iz bilo kog grada. Kako deca iz Niša sakupljali su za dete iz Sombora, tako su i iz Sombora, Apatina, Novog Sada. Ovdje sakupljali za devojčicu iz Niša i tako Aranđelovac, Beograd, bilo je dosta dece. Pomagala su razna. Bitno je samo da to pomagalo prosto bude iskorišteno, da pomaže u svakodnevnom funkcionisanju, da ne stoji negde u šupi, da nije neiskorišteno i prosto mi se trudimo svi i na taj način pomažemo. Tako da uglavnom sad sakupljamo za dete Davida Vanevskog iz Pančeva, to je Jabuka, selo pored Pančeva, i njemu će se kupiti električna kolica. Tako da nam je to sad, i ovi čepovi što se sakupe, sad trenutno sakupljaju za njega. A na samoj manifestaciji pravit ćemo mozaike uskršnjih jaja i pozivamo svu decu da se zajedno družimo, da na taj način širimo tu svest o ekologiji kod malih mališana koji su u stvari pokretači svega i tako pokreću svoje tetke, strine, ujake, sve žive, bake, dede i na taj način da se družimo malo i da nekom pomognemo. Da. Vanja, već ste spomenuli kroz priču, ali zašto baš čepovi? Prosto možda malo opširnije da nam kažete i gde se javio taj neki početni impuls da baš bude Čepom do osmeha? Pa uglavnom, čepići su meni bili interesantni jer prosto niko nije došao na tu ideju i meni se to učinilo vrlo zanimljivim. I s obzirom da sam diplomirani ekolog i kad sam tako pričala s mojim koleginicama i one su se vrlo brzo zainteresovale i meni je to prešlo u naviku da skidam čepiće. I onda kad smo pokretali tu akciju u Srbiji, tako pomislili smo, s obzirom da je čep osmeh, izazvaće nečiji osmeh, a taj čep koji je u stvari otpad i završit će negde na otpadu, neće se preraditi godinama, ajde mi da nešto uradimo s tim, da krenemo sa čepovima, pa kasnije kad mi steknemo, to je sve smo stekli poverenje kod građana, ali svakako i s vremenom još više, pa možda još nešto pokrenemo i tako, ali za sad čepić. On je uglavnom, dobija se veća cena od PET ambalaže, topi se na većoj temperaturi, to je neka ekološka strana i sve, velika je potražnja za tom vrstom plastike, tako da se nam posrećilo da
da može da se iskoristi na pravi i da mi eto usmerimo na kraju tu humanitarne svrhe. Da, je bitno da su ljudi to lepo prihvatili i da su se prosto angažovali širom Srbije. Jeste, tako je. Moram da vas pitam, šta je to što vas kroz sve ove priče, da tako kažem, vodi? Šta je to što vam daje satisfakciju i, da kažem, neka zvezda vodilja kroz sve to? Sigurno vam treba dosta i vremena i želje i motivacije da se bavite prvenstveno humanim radom. Pa generalno, ja napominjem, generalno ja sam od malena uvijek bio neki pokretač, uvijek me sve interesovalo i sve me zanimalo i sve sam voleo i da čujem i da vidim i da saznam. I to je vjerojatno nešto što od malena svako dete ponese sa sobom. Naravno da vi sa 7-8 godina ne možete pomoći nekome ili uraditi nešto, ali uvijek sam ono volio ili da vidim, da pogledam, dodam, uradim i prosto sam verovao u sebe i to je nešto što... Pa to je vjerojatno neki sportski duh koji ime stvarno... Sad kad si spomenula sport, ja sam stvarno bio antitalentno dete za sport, bilo koji. Ali eto sad, danas sam svjetski šampion. Tako da prostoji samo ta neka upornost, želja i naravno to je dosta odricanja i od drugara i od izlazaka i od žurke, rođendana 1. maja, 2. Znači sve moguće praznike morate da reskirate da bi napravili uspjeh. I to je nešto što i mene i moje drugare u udruženju, koji su isto neki šampioni, neki nisu, neki su samo obični sportisti koji nas vodi na to da ne postoji nemoguće, ne može, znači to sa ne postoji kod nas. Tako da uvijek postoji rješenje, naravno nešto može sad da se uradi, nešto će moći kroz neki period, ali ne postoje nemoguće reči. Samo bitno koliko ko ima volju da nešto uradi. I da se angažuje naravno za to, jer s jedne strane odlači vrijeme i sve ovo je humanitarnog karaktera i nešto što mi stvarno volimo. Tako da... To je nešto što mene lično vuče, to je u suštini kao za novom pobedom, tako da. Sad sam dostigao u sportu sve pobede, ne znam šta ću sad, ali... Smislit će neko novo. Ali dobro, da. Što kaže, pošto moj sport nije olimpijski, onda ja tražim olimpijske ovako neke stvari da radim, nastavljam. Ali stvarno je neka lepa stvar da pomognete stvarno nekome, to je nešto što je nepodcenljivo. Jasno. Vanja, šta vas vodi kroz priču? Pa dobro je Goran rekao, mi humanitarci tako od malena nekako uvek kroz neke, kroz osnovnu, kroz srednju školu uvek su svi pričali, jao Vanja, ba ti uvek nešto gledaš negde da nekom nešto učiniš, tako. I onda verovatno ti dođe tako ta želja da prosto nešto radiš, da ne sediš kući, da prosto učiniš nekome, doneseš osmeh, da ga usrećiš, da učiniš neku pravu stvar za nekoga, iako možda to se nekom čini ništa, prosto tebe to ispunjava, tako i mene ispunjava i svi se mi, humanitaraci, prosto tako nalazimo. Svi ti moji koordinatori u celoj Srbiji, sve su to slične duše, kako bi rekla. I svi mi isto razmišljamo. I prosto je neverovatno koliko se meni tih mojih koordinatora javilo da prosto isto razmišljamo, isto imamo cilj i s istom željom i voljom ulažemo tu svoju energiju u eto, taj krajnji neki cilj. Naravno, uvijek ima uspona i padova i kroz ovaj naš humanitarni rad i mnogo zatvorenih vrata, ali mi imamo eto, istu želju i isti cilj, taj neki osmeh što se tiče humanitarnog rada. I kad uspemo da prodamo te čepove i kad kupimo to pomagalo u uručenje i roditelja kojima činimo eto, uslugu i veliku pomoć, isto tako toj deci koja su, verujte, toliko svesna da im je pomoć pružena, iako... zbog bolesti možda neko manje, neko više, ali to je, eto, mene to čini srećnom kad taj krajnji cilj. Samo da pomenem, prosto kod nas u Srbiji je jako teško da sada, mi smo nova udruženja, dobro Vanja, koliko je 3-4 godine, vaše udruženje moje godine, i teško je sad u Srbiji kazati nekome da neko sad radi pravu stvar, da je osnovno neko novo udruženje humanitarnog karaktera, da nisu prevare, da nisu laži, jer prosto, evo sad na vestima, ne znam da li juče preključe, isto neka humanitarna akcija u Beogradu neko odradio i iznudio, ja kažem, novac od građana. I prosto se mi, kao udruženja koje se bavimo propisno, stvarno mogu kažem propisno, borimo sa ovim što ih ima više organizacija koje, ajde kažem, varaju ljude. I onda su ljudi, vjerojatno, previše i umorni i ono više neće ni da te sasluša, ni da te pita, ali eto, kažem, kroz naše udruženja i kroz Vanje, fokusirali smo se bukvalno na omladinu, na decu, jer, ajde kažem, oni su još neiskvareni, još nisu ni saznali, mogu da čuju, slušaju priče od roditelja, ovako je nešto bilo, ali
kad njima sad ulijemo poverenje da taj jedan dinar ili taj jedan čep koji daju nekome, da stvarno ode i pomogne nekome, tako će se jedino neka sredina promijenuti i promijenuti generalno svijest među ljudima da nije sve loše, da nije sve prevara, da nije sve krađa, da postoji pravi ljudi, prave vrednosti. Da, a sad generalno kad pričamo o tome, koji je vaš utisak, neću reći u Srbiji, nego recimo u Novom Sadu ili ti recimo u Vojvodini, koliko su ljudi zapravo humani, koliko žele da pomognu, koliko su upoznati, koliko imaju volje? Ovako generalni stav što ste do sada mogli zaključiti. Koliko ja čujem, bar po vestima, Novi Sad kao glasi za najhumaniji grad koji postoji, pa realno, mislim, ima i jednih i drugih strana. Ja kažem, kroz moje udruženje sam fokusiran na decu, to je omladinu do 25-6 godina, i kod njih dobijam pozitivni odgovor. Naravno, kad zaustavljate neke starije ljude, oni ili vam okrenu glavu ili neće vas saslušaju, uvek spominju da ne imenujem nikakve organizacije, fondacije, i ja ih s te strane razumem. Zato se puno ni ne trudimo da njih ubedimo, jer mislim da je nemoguće čovjek od 40-50 godina ga ubediti da je nešto drugačije. Zato smo fokusirani svi na omladinu i bar kroz moje udruženje imamo sve pozitivne odgovore što se tiče Novog Sada. A naravno pomažemo i van Novog Sada u svakom slučaju. Da ne bude ono kao sad što samo Novi Sad i to sve, tako da i baš neku ženu smo za operaciju za srce smo iz Niša pomagali, tako da prosto sarađujemo sa celom Srbijom, naravno u skladu sa našim mogućnostima. Dakle, humanost nema granice. Pa nema, suštini, da. Evo, Goran, još jednom da podsjetimo sve one koji su se sada uključili, kada se održava manifestacija, gde i da ih pozovete, naravno. Tako je, sutra na Detelinari, to je Trgić na Detelinari u Ilije Birčanina 31. Od 10 do 12 časova traje manifestacija, znači kogod želi može da dođe, da se prijavi, znači oko pola 10, da se napravi ekipe za između dve vatre. Za ekipu je potrebno 5 dece, od 6 do 10 godina može muško-žensko mešano i naravno ko želi da se takmiči u farbanju jaja, pranje mozaika od plastičnih čepova. Da. Biće jedna lepa to manifestacija. Vanja, li biste vi nešto dodali? Pa uglavnom, eto, pozivamo svu decu da dođu da se družimo i to je to. Da sakupljamo čepiće i ne bacajte plastične čepove i tražite naš logo Čepom do osmiha i ostavljajte čepove za nas. Hvala vam puno što ste izdvojili vreme i što ste bili gosti našeg jutarnjeg programa. Hvala i vama što ste na poslu. Hvala vama. Nastavljamo dalje.